metar i po jedan od drugoga, ali zato sam
za oveku, ovaj ga sklanja da ga ne ubije auto. Dobra, da puno pred auto da puste. Nađem nekog da nauči kola. Jedno od polako Gagi gubi priključak, ali Mirković pokušava da sustigne Dragir Karanovića.
Pazi, bez stalo. Ajde, Đorđe. Ako može neko samo se zapisni čez stola da mi da rezultate od pića. Samo da vidim ako može malo muzike dole. Hvala. Da obavimo dodelu pehara za diviziju 1, klasa 1. Da vidimo da li su Karanovići stigli. Da li možda neko može da locira Dragana Karanovića? Da, isto to je prošle godine. Znači, sad tu moramo da ga vidimo. I da pravimo reprizu doma. Ma druže, nas koji je max. Nije? Jeste, Japan me. Izvinjam se. Čime misliš da uzmeš prvo mesto? Onim kršem? Ma ko vas šiše, bre, ja sutra vozim sam za sebe. Kreću! Sjajan start Jampurčića!